Dalila ostala pri svojoj odluci, zadrugari im očitali lekciju. Filip priznao svoje greške, želi samo jedno. Dalila prekinula svaku komunikaciju sa Filipom. Dalila Dragojević ostala je pri odluci da i ona i Filip prekinu svaki kontakt. Da li si svesna da je caru stalo do tebe i kao i tebi do njega? Možete li da se poslušate? Zašto ulećete jedno drugom i ne čujete šta želite da kažete? Prvenstveno slušajte ljude, prvenstveno car koji ima ljude koji ne žele da vas vide zajedno. Najjači ste i vaša ljubav je jedna prava i iskrena, glasilo je pitanje. Ne smatram da mu je stalo do mene nego do moje promjene. Uz tu promjenu bih mogla da budem sa njim. Meni jeste stalo do njega. Pokušavala sam iskulirati situaciju. Nemam za šta da se kajem, jer znam da sam se trudila. Znam da smo jaki, imamo vrstu dominacije, ali ne smatram da smo jedno za drugo. Jer smo jaki i kompromis ne može da postoji. Filip hoće non stop da priča, a ja ne mogu da slušam pravdanje. Stoji da sam zaljubljena i da mi je stalo, ali sebe ne vidim pored njega. Dobijam viziju budućnosti i ne želim da mi se to dešava. Ako se ovdje nešto dešava, može i napolju. Zamišljala sam ga kako je bio na početku našeg odnosa. Kada legnem sa njim, bude super, imam strast i ludilo, ali rađa mi se slika, pogubim se i želim da odem. Najbolje je da idemo svojim putem i svako bude na svoj način kako treba da bude. Ne vidim se pored njega, sve ide na stranu što osjećam, jer ne mislim da čovjek poput njega može da se promijeni. Zadržala sam se u ovom stanju, rekla sam da neću da ga dovodim u situaciju da me vidi da plačem, jer bi mogao da mi priđe. Ovako je najbolje za oboje. Što se tiče iskrene ljubavi, sa moje strane je bila. On je u rastrojstvu, smirila sam se i ne mogu da trpim torturu nad glavom. Kada dobijem pitanje za vizir, padne mi mrak na oči. Kada uradim neke stvari i kažem da je jedno imao strah prema mami, a da se to počelo javljati kod mene, neću to.